Nastavljamo jutarnji program i kao što smo najavili, naš gost je ministar prosvete, gospodin Branko Ružić. Ministre, dobro jutro i hvala vam što ste se odazvali pozivu. Hvala vama na pozivu. Evo, juče smo govorili o ovoj famoznoj fotografiji, objasnili smo da je to bio prvomajski uranak u Obrenovcu. Tako nam je rečeno. I gradonačelnik Obrenovca Čučković i ti si, pošto si bio naj... slavnija ličnost tu, mora da ideš od stola do stola, da sedneš sa svakim i da se slikaš. Nikom nisi tražio ni ličnu kartu, niti si zvao da se ispita i njihovi politički dosijeji. Znate kako, nije opasno, bilo bi smešno. Tako da, znate, kada neko crta metu na čelu, kada, ja se ne sećam, to je bilo pre 4 godine. Dakle, tada nisam bio ni ministar, prvomajski uranak u Obrenovcu. Ja mislim, je bilo 3-4 hiljade ljudi. Ja niti sam štićena ličnost, niti imam ingerencije da nekoga legitimišem, pritom da... I čak moraš da svaki da budeš ljubazan, bez obzira ko je. Pa naravno, ko zna koliko još ima takvih slika. Koji će neko izvaditi kad bude trebao. Ne mojih, nego svake javne ličnosti, svakog političara. Izvinjavam se, predsjednik je u skorašnjem jednom intervju upravo to i pomenuo. Da ima i on fotografije. Na političkoj sceni, između ostalog, vi ste ministar svakom čovjeku u ovoj državi. Dakle, i svako ima pravo i da vam postavi pitanje i da razgovara sa vama i vi imate pravo sa svakim da se fotografišete. Druga je sada pitanje, da li ste sa tim nekim koji ima kriminalnu prošlost šurovali, da li ste poslovali, da li ste znali. Sada ovde, jučerašnjem pojem ove fotografije, je došlo, svesno ili nesvesno, do zamućivanja te dve strane i na neki način vrlo opasno je jedan naš ministar u trenutku kada se država bori protiv kriminala na neki način stavi na neku tapetu. Znate kako ste se vi uopšte osjećali i šta mislite o svem ovo što se desilo? Pa isto kao što se osjećao i predsjednik Republike kada je govorio. Dakle, prosto to je sudbina svih nas koji se nalazimo u nekom javnom diskursu. Dakle, bavimo se javnim poslom, dolazi do toga, ali verujte mi, vrlo, vrlo neprijatno i kada vratim film, ja sam tamo da sam ono što imao naznake da se radi o nekom čovjeku koga i ne poznajem, nemam pojma. Onda su počele spekulacije da tebe profesor Vladimir Vojčić brani od Velje Nevolje jer su ovo neki škaljarci. Pa da si ti sumnjivo... Znate kako, kada se povežu sa tim bestijalnim klanovima, to je opasno. I ti postaješ smetija. Znači, ponavljam, ovo su škaljarci koji su ubijeni. Porodica, nikad nisam imao obezbeđenje, niti mi treba, živim najnormalniji život. Niti sam štićen lice. Niti te ko juri, niti koga juriš. I pritom tada sam, da sam znao da je neko, da ima neku, kažu, ne znam koja je bila poternica, Interpolova, crvena, plava, žuta. Dakle, prvo, ako postoji poternica, valjda nadležni organi, odnosno takvi individue, ne bi trebalo da su na slobodi. A ja sam tada bio sa porodicom. Na poziv druga. I, mislim, prvomajski uranak, totalno jedna. I naravno, kad se to izvuči iz konteksta, pa se ubaci ovaj kontekst, pa sad, ne znam, profesor Vuletić, kao mene, on, ne znam, zastupa jedan klan, pa brani mene od nekog drugog klana. Čekaj, on je tebi spasio život iz toga. Ne, ali to je stvarno za mene, onako, kako bih vam rekao, nije prvi put, ali je veoma, veoma opasno. Pored toga, to je jedno svesno kriminalizovanje sad u ovom slučaju mene lično i pokušaj, možda neko želi da izbalansira sada te stvari koje se dešavaju u javnosti. Previše naprednjaka, daj da neke socijaliste ubaci. Sad neću da kažem da li je previše naprednjaka i uopšte nema veze da li je naprednjak socijalista svako onaj ko je napravio... Ako nešto da odgovara. Ko je napravio neko krivično delo, treba da odgovara. Mislim da to nije uopšte... E sad, da raspravimo, čiji je Ružić? Šta je rekao profesor Vladimir Vuletić? On kaže... On je naš. On najavljuje neki sastanak studentski, ti kao ministar prosvete treba i da ideš... svoju obavezu i funkciju i to nije dobro. Ja kada sam čuo taj transkript, pozove vas studentski parlament Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu. I SKONUS. I sad ja kao ministar, naravno, idem tamo nekih 150
studenata, studentkinja prve godine pravnog fakulteta. Nema ništa lepše ako kao ministar se vratite malo u one godine kad ste bili student. Jedna prelep manir, bilo je neko takmičenje u besedništvu. Ja sam bio i predsjednik žirija i to su zaista fenomenalna deca. I sada šta? Sad meni treba da bude suspendovano pravo da ja idem da se obratim tim studentima. Dakle, ja ne razumem. Je li to krivično delo? Dakle, uopšte mi nije jasno. Između ostalog, to je bila vaša obaveza, ako se ne varam, s tim da ste ministar prosvete. Pa i obaveza, mislim, redovna, da kažem, redovna aktivnost, redovan posao. I znate, kada dođete u tu poziciju, onda vas stave u ovakav kontekst. Kad si ti to čuo na televiziji, taj prisluškaj, šta si pomislio? Šta je rekao profesor? Pa ne znam šta je... Šta on kaže, Ružić je naš, da li Partizanovac? Pa to ne, što s toga tiče, mislim da je rekao da je pretpostavljeno da je mislio Partizanovac. Ne pretpostavljeno, ne znam šta, ali to je... Pošto radi o Partizanovac navijača, ti si bio član i uprave i... Da, ali ja sam bio član uprave pre... Pre nego što su ovi uzeli. Pre dotičnog profesora Vuletića, koji je bio vrlo kritički nastrojen nakon toga prema toj našoj prethodnoj upravi, koja je uzgred budi rečeno... Kad su srušili vašu upravu? Ne, nisu oni srušili. Mi smo istekao je, dakle, mandat toj upravi i naravno mi smo se sklonili. Neka sudi vreme koje, kakve uspehe imao. Kad si ti bio u upravi Partizana, Velja Nevolja je možda bio navijač Rada ili Zvezde ili nekoga, nije Partizana. Pa ne znam, pišu da je bio navijač Rada, ali znate kako, kada ste u neki, u bilo kojoj upravi, bilo kog... Bilo koje sportske sekcije, naročito fudbalske sekcije, dolazite i u poziciju da kontaktirate i sa navijačima. I u mene su uvek interesovali navijači kroz prizmu onoga kako navijaju, da ne prave probleme klubu i to je nešto što je sasvim prirodno. Međutim, eto, čujete takav razgovor, taj transkript, stavi se u kontekst, onako doda se malo vegete, napravite priču i sada ste pripadnik nekog... Tu se pojavi Šešelj koji će to rastumačiti. Pa ne, uvaženi profesor, nikada ne želim da javno kritikujem taj poriv ka jednom trendu reality pajaca. Samo iz razloga što je pokazao u Hagu koliko je požrtvovan bio i koliko se borio za istinu, ali on takođe želi da nekim insinuacijama ukazuje na nešto što prosto nema veze. Ali dobro, to je Šešelj. Da li možemo sada da definišemo ko je gde zakazao? Zašto to pitam? Ako je rečeno, ako novinari znaju da je na ovoj fotografiji osoba koja je na crvenoj Interpolovoj listi, koja se ne krije nigde, znači ne krije se, izlazi u proslavu, u jedan restoran, gde god da se ovo dogodilo, ko je to trebao da zna gde se nalazi ta osoba i da ta osoba ne bude tu među ljudima? Koje njega pusti u zemlju? Nadležni organi, ja stvarno... Kako je uopšte moguće da to ovaj čovjek će na kraju biti ubijen na Krfu zajedno sa Alanom Kožanom? Pa znate kako se... Prosto jeza vas prođe kada sve to pročitate, a bili ste možda u dva minuta pored tog čovjeka. Znači, zaista... Samo molim vas da objasnite samo, da li ste vi sedeli za ovim stolom, ručali sa njima, da li ste vi došli sa njima u društvu u ovaj restoran? Ne, došao sam na poziv druga, ali nisam sedeo sa njima. Nego je porodica tvoja bila tu? Bila je porodica moja, mojih drugova, tu su deca se igraju, znači, mislim, to je stvarno... Ali si sa svakim ko je želeo... Prišao, pozdravio se. Pa dobro, uvek priđem, ili mi neko priđe, ili ja priđem. Ti, Mariću, znaš kako to ide. Tebi kad te vide na pijaci, svi te jure... Tako je. Sa svakim se slika. Sa svima se slikaš. Mogu da budu i masovne ubice, može se. Samo što ne naplaćuješ te slike. I to je tačno. Ali to je prosto Boži usud, znate. Kad ste javna ličnost, onda dođete u tu poziciju i ja sad, ja ne mogu da kažem da sam odgovoran za ovo. Dakle, dogodilo se. I kad su me zvali novinari ovog dnevnog lista i pitali me za neku sliku, ja kažem, nemam pojma o čemu se radi najiskrenije, kao što uvek i odgovaram. Da li se vama čini, i to jest, koji je vaš stav u ovom trenutku, kada u jednom jako kritičnom trenutku za državu, kada je država zvanično objavila rat mafiji, kada se mnoge stvari postavljaju na temelji tamo gde treba da budu, i to se nije radilo iz straha, iz drugih razloga političkih, da se sada, da je neka određena grupacija
pokušava da napravi potpunu društvenu nestabilnost i da se prebacivanjem sumnje na svakoga sklanja zapravo možda sumnja sa pravih počinioca raznih zločina, uključujući institucije, ako su svi krivi, državu, onda niko ministarstvo. Pa ne, ta relativizacija, kriminalizovanje bilo kog pojedinca, u ovom slučaju i mene, mislim da prosto razvodnjava celu priču. Dakle, mi kao vlada Republike Srbije zaista smo čvrsto opredeljeni da se država izbori i sa mafijom, i sa korupcijom, i sa organizovanim kriminalom. To nije ni malo lak posao ni predsjedniku Republike, ni ministru unutrašnjih poslova, ni bezbednostnim službama. Dakle, to je jedan veoma rizičan, zahtevan posao, a interesi su ogromni. Dakle, oni se prepliću i sada verovatno neko želi da spinovanjem preko pisanih medija koje očigledno neke struje kontrolišu. Struje u sukobu. Struje u sukobu i onda ajde koga treba mlatnuti, ajde, ajmo ružići. A njima uopšte nikakva logika nije potrebna. Ti ovdje sediš čovekom koga je na krfu ubila ekipa Velje Nevolje. A onda te povezuju i sa Veljom Nevoljom i sa ubijenima. Ne, ali to je totalno, znate kako, mislim, ja... Još je sreća da evo ga i Čučković na toj slici. Ali njemu je stavljeno crno preko očiju. Njemu je crno preko očiju. Pa on očigledno nije toliko... Nije meta sad. Pa naravno da nije meta, ali hoću vam kažem sreće, a i sa njim sam sedeo možda 10 minuta. Pritom ovo se dešava u Obrenovcu, ili tako? Pa u Obrenovcu, kod njega je tu... I domaćin je Čučković. Pa domaćin je Čučković svima. Dakle, to je 3-4 hiljade ljudi je tu na tom mestu. I sad, naravno... Tada su bila dozvoljena okupljenja. Sreli spa, dozvoljena okupljenja. To nije bilo korone. Pre 4 godine. Ja sam mislio da je bilo pre 3, međutim pre 4. To je zaista za mene frapantno. Naravno, nije ni vama kao novinarima lako, treba nekada. Naravno, teži se ka nekim senzacionalizmima, ali ima neka granica. Ovde je prosto granica pređena... crtanje mete na čelu bilo kome, u ovom slučaju meni. I ponavljam, niti imam obezbeđenje, živim normalan život, imam porodicu. Jer sad stavite se, nek se stave gledaoci u moju poziciju i neka razmisle kako je to kada se neko 3 dana na naslovnim stranama povezuje sa nekim kriminalcima. Onaj ko je odgovoran, dokle taj treba da odgovara, ja prvi. Ako sam nešto zgrešio, to sam pričao i pre 10 godina i pre 15, uvek je bilo nekih razloga da me neko etiketira u medijima. A vi ste u tom trenutku također bili ministar? Dakle, bili ste na... Ne, tada nisam bio ministar. Ja sam, ne, 4 godine. To je dobro, bilo, šta ste to tada bili? Pa ne, tada su bili predsjednički izbori. Tako da, to je... U stvari, to nije ni pre 4... Da, to je pre 4 godine. 2017. Ja sam mislio... Državne uprave sam... Tada već, ne, već nisam, postali. Nisam. Aha, tad su bili... Pošto je bila rekonstrukcija vlade nakon toga, bio sam poslanik. Dakle, nije to... I u svakom slučaju, pitanje jeste bilo da imate bilo kakve veze sa tim, da li biste ovako se javno fotografisali i čuvali. Dakle, da si imao nešto tajno, ti se ne bi slikao. Ja prvo ne mogu da razmišljam u pravcu toga da uopšte radim tako nešto. Tako da uopšte nemam ni prizvuk da razmišljam na tu temu, ali eto. A je li ovo dokaz da država u ovom trenutku radi pravu stvar i da su oni koji su napadnuti, da su izuzetno ugroženi u ovom trenutku? Pa ovo je očigledno... Govorimo o mafiji, o kriminalu. Ovo je očigledno gicanje nekog dela mafije i pokušaj relativizacije čitave te priče i država naravno treba da se izbori sa tim. I mislim da se bori na pravi način. I kažem, nije to lako, vrlo je i rizično, ali... Prosto, ako smo se opredelili da napravimo jedno moderno društvo, a jesmo, onda moramo da počistimo sve ono što je neka pošast koja postoji u našem društvu, a postoji u nekim drugim društvima. Nije to ništa... Mislim, sve te mafije, one su regionalno organizovane. Kao, mislim, Mariću, ti znaš da i kad su ratovi bili... Evo, tu je Bratstvo jedinstvo. Od jutro smo pričali da nikad nije bilo sukoba... na primjer, srpske i albanske mafije. Međusobno srpska mafija se i ubija i jedna drugu zbacuje sa trona, ali sa Albancima, sa Hrvatima, sa Bošnjacima, nikakvi sukobi. Nikada sukobi, nikakvi sukobi. To je kroz istoriju izgleda... Ta jedna internacionala koja je ovdje. Pa internacionala, ali zato je, mislim da je zato važno da, eto i mediji, to spinovanje dovodi do toga da se bacaju tako koske javnosti, a da u stvari oni pravi
Niko nije istražio tu logiku. Mastermindovi, njih niko ne pominje. Oni su negde iza. Ono što jeste i zabrinjavajuće, predsednik Aleksandar Vučić je u mnogo navrata bio optuživan, i on i njegova porodica, i pokušane su dovođenje u veza sa raznim kriminalcima, grupama, gde suštinski nikad nije bilo nikakvih dokaza i jasno je bilo da to se radi iz političkih razloga. Ali ono što je u ovom trenutku zapravo problem je to što se u trenutku kada se država bori protiv toga mora da izvoji sada vreme da opravda i da objasni građanima koji isto tako imaju prava da posumnjaju i da kažu pa čekaj, svi su sada umešani. U prvom mahu se govorilo da Vučiću rade o glavi, njegovi najbliži. Kada je počeo te najbliže da hapsi i da otkriva istinu, onda kažu ovo je sada sve jedan šou za narod. Kako onda udovoljiti ako ne hapsi ljude koji to rade? Pre svega treba udovoljiti pravdi i poštovanju zakona i mislim da to predsednik Republike i nadležni organi rade u ovom slučaju. I kada govorite o napadu i na njegovu porodicu, dakle, ja moram da vas podsjetim na ono što je on govorio. Dakle, to su takođe fotografije iz... To nisu paradržavne strukture. Čekaj, je moguće da policija fotografiše sina Aleksandra Vučića i daje ovakvu fotografiju kao vašu? I da daje kriku, birnu... Pa ne, ali ja to prosto ne mogu da... Ne, otkriveno je sad da je iz policije to procura. Pa to je rekao i predsednik Republike i to je samo znak da država mora da se izbori. Nikakvo istraživačko novinarstvo, to policija da... Pa kako je crno istraživačko novinarstvo? Nego policija još radi to i primaju i platu za to. I umjesto da čuvaju kao štićeno lice sina predsjednika, oni ga slikaju i šalju. Da kontraobavešteno pokrivaju, ne, oni rade totalno drugu stvar. Dakle, jedna frapantna tendencija koja mora da se saseče. Ali, Branko, jutros govorimo da ništa nije slučajno, da je ova kriminalizacija Srbije, državnog vrha, deo sveopštih pritisaka na Srbiju i region. Evo vidimo ponovo iz Zagreba, iz Podgorice, evo Daka Davidović u oči izbora u Nikšiću, gde vodi neku svoju listu, kaže da je predsjednik Vučić htio da ga ubije i njega i vladiku Joanikija koji je to demantovao. Koji je demantovao, zato što je častan čovek, naravno. Ali naravno da je ovo sve jedan mozaik. A ovo su delići mozaika gde pokušaj... A radi se o slabljenju Srbije, destabilizaciji. Slabljenju Srbije i pokušaj svih tih struktura i kriminalnih i ostalih i političkih, kojima nije u interesu da Srbija... I obaveštajnih. I obaveštajnih da Srbija napreduje. Pa čekajte, li mislite da svi vole što je Srbija uspela da sprovede na ovaj način sveobuhvatnu imunizaciju? Što je uspela da nabavi 4 vakcine. Evo, pišu Vučić sa vakcinama pravi veliku Srbiju. Što je skoro 1.700.000 građanki i građana Srbije vakcinisano. A revakcinisano preko 650.000. Jel mislite da to neko voli? Pa naravno da ne voli. Naravno da su sujetni, ljubomorni, da im to smeta. Mislite da vole da svi ovi ekonomski pokazatelji koji govore da smo zaista najnapredniji ne samo u regionu, nego i šire, da to njima ostavlja miran san. A ne ostavlja. Njima je to prosto jedan kamenčić u cipeli. Onda imaju svoje ovde prisutne, neću ja kažem da je to agentura, ali uvek i na isti način, po istom modelu se pojave. Ali to je kao ipak pevanje u horu. Svi oni isto pričaju. Svi pevaju istu pesmu. Barem da promene malo, da ne ispadne da se... Može drugi glas ili ne. Kada je pre godinu dana predsednik rekao u javnom obraćanju naciji da će biti raznih pritisaka, da će biti teško, nisu se samo, sada možda shvatamo da nije mislio samo na zahteve, non-papere koje treba da dođu negde sa strane, nego upravo unutar naše zemlje, unutar države politički. I ovo što se sada dešava je zapravo jedan vrsta pritiska Srbiju, da li će opstati, da li smo dovoljno jaki kao država, se suprotstavimo svemu ovom. Mi smo, siguran sam, jaki, ali evo, pogledajte šta radi opozicija. Znači, prvo, oni su totalno politički impotentni, dezorijentisani. Dobro, i oni brane ljudska prava, velji, nevolji. Zašto se objavljuju fotografije? Nemaju program, pa da. Pazite, zašto se objavljuju fotografije, a šta je objavljivano kada je ubijen premijer Đinđić, na primjer? Šta je tada objavljivano? Su se javili ti NGO i te stranke koje su sada opozicija, kažu zašto se, ne znam, objavljuje
ubijenih u Medjaku. Ubijenih Lukovića i ovog Spasovića. Dakle, oni su samo pravi jedan predoje za taj pritisak i sada oni treba da ucenjuju državu kada će država da odluči kada će da budu izbori. Da li je to normalno? Da li je to normalno? Dakle, nas svakako očekuju izbori predsjednički i izbori u gradu Beogradu, kao što i predsjednik Republike najavio da je ovo oročen mandat vlade, dakle, očekuju nas gotovo sigurno i parlamentarni izbori. Sada se neko tu bori, a pritom bojkotu i priča kako nema nikakva prava, kako su im suspendovana prava i tako dalje. I onda treba da zavisi Srbija i budućnost Srbije od njih. Pa, prosto nije ni etički, nije ni moralno, nije ni logično. Ministre, hvala vam najlepše što ste se odazvali pozivu, iako smo mogli juče pročitati kako ministar ne da izjave na pitanju ove fotografije, kako ne želije komentariše. Imate u nekim novinama, ne znam, ja mislim da je Blic. Dakle, ja dam im odgovor, oni napišu, ja mislim da imate i danas, oni napišu da me nisu dobili, da se ne javljam. I upravo zbog toga... Da se ne javljam. Je važno... Da nešto krije. I to po nalogu, naravno, opet glavnog i odgovornog urednika, nisu smeli da objave. Nekih interesnih sfera. Uvek ima interesnih sfera. Ovde sam Koštunica u nekim novinama. I to sam videla zapravo. Vi ne znate ništa. Koštunica kao neobavešteni. Niste obavešteni. Ja sam kao neobavešteni. I tekako ste obavešteni. Hvala vam što ste došli. Ali hvala vama. Hvala vama. Ja zaista apelujem i na medije da povedu računa da ne prelaze tu granicu u smislu kriminalizovanja bilo kog pojedinca, bilo koje javne ličnosti. Ajde, sada sam ja na udaru, nije prvi put. Čekaj, evo da te pitam nešto privatno, ovako, među nama. Prošlo sam neke novinama da je prošle nedelje cijel dan saslušivana neka direktorka nekih novina, preko koje je Velja Nevolja prao pare. Još niste saznali koje? Da ne znaš ti možda. Pa ne, sad, ajde, pitaj mene da li ja da de znam, nemam pojma. Ne znaš li ti? Nisam ni čuo za to. Mi umjesto s ministrom da pričamo o online nastavi, da pričamo o kriznom štabu. Online nastava, prosveta, strategija, obrazovanja i vaspitanja, mi se bavimo... E, to je ono što se u stvari želi. Da se, ne samo zamena teza, nego da se fokus pažnje prebaci s onoga što je kreacija, što je izgradnja društva, da se prebaci na... Sad ja šta, treba da se branim. Od čega da se branim? Ja mogu samo da napadam, ali pošto sam civilizovan, vaspitan, imam kućno vaspitanje, to neću činiti, ali ponavljam, apelujem da se takve stvari prosto, evo, nek se prekinu sa mojim slučajem, da se ne nastavljaju. To je prosto tako. I u vašem slučaju, a i u slučaju i profesora koji je, kako se beše preziva, Vuletića i svakoga. Svako je nevin dok se ne dokaže suprotno. Dakle, i svako ima pravo na svoju... Ja nisam osumnjičen. Molim vas, nemoj da me stavljate u rang sa... Ma ja vas ne stavljam, ali ne, naslovne strane. Ti si samo fotografiša. Samo fotografiša. Niti sam osumnjičen, niti sam... I hvala vam što ste došli da kažete... Čovjek je samo fotografiša. Da. Hvala vam. Vidjet ćemo šta će se dešavati u narednom periodu. Ovo je trenutak kad će država zapravo pokazati svoju stabilnost i svoju jačinu, a na tome se radilo dugo, dugo godina unazad i naravno da je narod željan istine i do istine ćemo, kako kažu, i doći.